Škola radi punom parom, što bi se reklo. Spremamo nov program na osnovnim studijama. Aktivno učestvujemo u jednom međunarodnom projektu koji se zove Erasmus+, gde su nam partneri, nama srodne škole iz naše zemlje, ali i iz Crne Gore, Rumunije, Slovenije, Mađarske i Velike Britanije. Projekat je u toku i mi smo aktivni učesnici tog projekta. A ono što nas očekuje od naredne školske godine jeste i proslava, velika proslava, 100 godina od osnivanja pedagoškog odeljenja, odnosno od osnivanja škole za vaspitače, tako da je to vrlo značajan jubilej, nadam se ne samo za nas, nego i za naš grad, s obzirom da smo mi jedina državna visoka strukovna škola u gradu. Pretpostavljam da ćete to adekvatno i obeležiti. Naravno, već se pripremamo za tako važan jubilej.